Pozdrav, braćo, sestri, kumovi, ja sam vaš domaćin Relja i dobrodošli u prvi klip u 2021. godini. Znam, izbacio sam prethodna dva klipa ove godine, međutim ti su bili snimani 2020. odnosno već prošle, hvala Bogu, prošle godine. Tako da eto, ovo će biti prvi klip u 2021. I naravno da vam poželim srećnu 2021. kao i sve moguće praznike koje budete slavili, bili ovi ili oni, ili levi ili desni, potpuno mi je sve jedno, slavite šta god vam se slavi i uzdravlje što se kaže. Elem, današnja tema klipa će biti eto neki moji ciljevi za ovu 2021. godinu. Preciznije, pet ciljeva i eventualno ako se budem setio još nekog, bit će u ono honorable mentionu, ali manje više to je to. Siguran sam za ovih pet ciljeva da želim ono da ostvarim u 2021. jer kapiram da i nije toliko teško doći do njih. Tako da, eto, ja, yeah, mislim, samo sam postavio sebi neke realne ciljeve i eto, voleo bih to sa vama da podelim i otprilike to je to. Vi mi napišite u komentarima koji su vaši ciljevi za 2021. godinu, bilo to 5, bilo to 10, potpuno mi je sve jedno, samo napišite makar jedan u komentar i eto, iskreno me zanima šta je to što vi želite da postignete. Što se tiče prvog cilja za 2021. godinu, iako sam, moram da priznam, poprilično onako zapostavio fakultet, ipak želim ono da nastavim kao što sam i prvu godinu, tako i drugu, da je ono, očistim u roku. Nije nemoguće, ali opet, mislim da sam sada malo u poziciji gde se jako teško teram na nešto što ne vidim da će mi dugoročno doneti ono neke beneficije. To je posebna tema i to nije tema ovog klipa, ali definitivno mislim da ću napraviti moje neko trenutno razmišljanje u vezi fakulteta, obzirom da sam i sam student jednog i kao generalno bih voleo i sa vama ono da iskomuniciram o tome, da vidim vaša razmišljanja i slično, ali ono, TLDR priče, mislim da ništa ne bih izgubio i da nisam upisao fakultet, ali evo već kad sam na pola, što se kaže, jebi ga, ono, daću sve od sebe da ga završim, jer mi je stvarno glupo, znaš, kao, već sam tehnički dao 1,5 do 2 godine faksa i onda mi je glupo da ga jednostavno ne završim. A ono, nije da sam daleko od tog cilja, a opet je cela caka fakulteta samo da si uporan i eto koliko toliko da zadovoljiš te kriterijume profesora, obzirom da ja pravo da vam kažem ne jurim desetke, naprotiv jurim šestice, što znači dobar dan, ja sam došao da prođem. Pa koje god bila ocena. I mogu vam reći, sa tom psihologijom je kidanje. Zato što ono, stvarno nikad se nisam preopterećivao oko ocene koju ću dobiti. Ja opet sam čistio godinu u roku komotno, tako da eto, definitivno ću nastaviti tim putem. Što se tiče drugog cilja za 2021. godinu, to će definitivno biti da se vratim jednoj od dve ljubavi, a to je trčanje. Jednostavno sam skapirao da kad treniram i trčim, ne razmišljam o nekim stvarima o kojima bih inače razmišljao da imam višak vremena. I nekako, ne znam, to mi uvek razbistri glavu. Pogotovo ono kada ste... A dobro, ne valim sebe još uvek da nazivam direktorom, ali jesam tehnički, ali i nisam, što se kaže, u pravnoj formi. Mnogo je zajebano kada imate ono 1000 stvari dnevno, 1000 različitih situacija, izazova, gomilu stresa, itd., itd., i onda nekako, pa dobro ti dođe, čoveče, ono, da uzmeš i da istrčiš ili istreniraš, zato što ne znam.
nekako posle toga se ja lično osjećam vrhunski. Nažalost, to sam u novembru i decembru, ne baš poprilično, ali onako, primećivao sam jednostavno na sebi da se ne trudim dovoljno i da nije to to. I onda sam bukvalno bio u fazonu sve do sada, rekao, ok, uzit ćeš poštenu pauzu da se zaželiš, da vidiš da li je to stvarno nešto što te gazi ili ne, i mogu vam reći da me gazi. I da me gazi ozbiljno. Bukvalno se totalno drugačije osjećam kad trčim i kad treniram nego kad ne radim ništa. Tako da ono, da li je to sad što sam sebe navikao još prošle godine na to ili ne, nemam pojma, ali da te čini boljim čovekom na kraju dana, to je sigurno. Tako da eto, i vama bih preporučio definitivno da trenirate i da trčite i da se bavite apsolutno bilo kojim sportom. No da se ja vratim na drugi cilj. Šta mi je drugi cilj? A to je da pretrčim 365 km. Onako, simbolično. Nema jednostavno nikakvog razloga iza toga. To je jednostavno, eto, neka moja zanimacija da bih se, eto, prosto vratio samom trčanju. Eto tako, sebi sam postavio neki lični cilj koji želim da istrčim. Pošto iskreno nisam siguran da će biti nekih trka i ove godine zbog cele situacije sa ovim sranjem. Ali eto, makar za sebe da što se kaže pretrčim 365 km. Što znači da idem 73 puta na trčanje po 5 km. Pošto ja ne volim da trčim kilometre, ja stvarno volim ako izađem da trčim, da ga istrčim ljudski, brate, i da ne razmišljam. Što se tiče trećeg cilja, taj cilj će definitivno biti da se vratim treningu. Odnosno da vratim naviku da treniram 3 puta nedeljno. Ja ne mogu da vam opišem koliko je to bio dobar osjećaj cijele prošle godine do novembra, dokle god sam ono mogao da treniram i kući i na polju. I onda ne znam zašto sam prestao u novembru i decembru, valjda me je sve stiglo i samo sam ono bio u fazonu, ok, hajde da probam da se iskuliram ili kako god. Da ne beše treninga, ne znam kako bih pregurao ono prošlu godinu. Prošla godina je stvarno bila jedna od definitivno mentalno najtežih meni godina i mislim da u životu nisam doživeo takve nervne slomove kao 2020. Stvarno, nisam verovao kao klinac, mislim, imam 20 godina, ali opet i dalje smatram da sam klinac. Tako da se ono, nadam da će eto taj trening, ono što se kaže, da me drži i da ne idemo ono levo desno sa mislima, ono malo depresija, malo anksioznost, nego stvarno ono da ću biti fokusiran i da će mi jednostavno trening biti način da se resetujem. Tako da eto, to je bio slučaj prošle godine, tako da se nadam da će biti i ove. Još sam i našao jedan program koji mi je ono fantastičan. U principu radiš sve vežbe do momenta pucanja, odnosno dok ti ne drhte, brate, mišići, da si ono u fazonu, ok, stani, jebote, život, ono, poginućeš, ima da povrediš jebeno nešto. Tako da ovaj, ta ideja mi se jako sviđa, da treniram na izdržljivost. Jedva čekam, iskreno, već sutra krećem sa tim. Dakle, danas je 12. 13. januara, to je sreda, znači u sredu krećem i treniram ponedeljak, sreda, petak i definitivno će biti klipovi vezani i za to i za trčanje i kako sam smršao i tako dalje i tako dalje. Definitivno ima kilo tema i jako sam uzbuđen ono da pravim klipove u ovoj godini, zato što stvarno sad imam i konkretan ono što se kaže cilj ka kome idem sa ovim kanalom i koji sadržaj bih voleo da izbacujem i koju publiku bih voleo da imam i tako dalje i tako dalje. Tako da definitivno će se raditi na tome. Što se tiče četvrtog cilja za ovu godinu,
definitivno želim da moju firmu, odnosno Shamrocks Media Group, a zvaćemo je od sada SMG, da je dovedem na nulu. Šta to znači? Obzirom da smo sada u debelom minusu, mislim, nije debeo minus da se razumemo, ali opet s druge strane i jeste ako si imao nula prihoda za celu prošlu godinu. Tako da sad ćemo i znati koliki je tačno minus. Dakle, ovako, u minusu smo trenutno 560 evra zaključno sa januarom 2021. Dakle, sa ulaganjem smo krenuli u februaru 2020. Tako da mi je praktično cilj do kraja ove godine da smo na nuli. 500 evra realno nije neizvodljivo, ali opet obzirom da živimo gde živimo i da je ova kriza, katastrofa uticala i na restorane, i na kafiće, i na sve moguće objekte koji su ono naša ciljna grupa što se tiče klijenata koje gledamo, to će biti izazov. To će zaista biti izazov, a ja ga, što se kaže, široke ruke prihvatam. Jer smatram da nije neizvodljivo, stvarno želim da grizem za ovu firmu i stvarno želim da grizem za nas šestoro, jer mi je zaista stalo da konačno kreativci, biznismeni, da konačno budu primećeni u Srbiji, da nismo samo par nekih krembila koji se tripuju na umetnost, nego da stvarno ima neke vajde od nas, a to je da sadržajem podižemo brendove. Tako da ono, da, gazi me i dalje. Primetio sam upravo. Što se kaže, uhvatio sam sebe u priči. To je odlično za početak druge biznis godine. Tako da ono, nadam se za 5 godina da ćemo koliko toliko imati stabilan biznis. Makar za 6 meseci. Ne mora, što se kaže, za dalje, jer u 6 meseci kapiram ono da mogu svašta nešto da napravim za skaliranje samog biznisa, ali sad za sad sam samo zadovoljan da smo na nuli na kraju godine. Znači, to će biti nekih 1000 evra otprilike da uđe u firmu, što je jako lako izvodljivo. To je bukvalno potrebno da imamo ono 3 ljudska klijenta i vratit ćemo te pare, da ne kažem kako. I peti cilj, i kako da kažem, meni lično bi bilo neverovatno, a to je da dođem do 1000 pretplatnika na ovom kanalu. E, to se zove optimizam i ambicioznost i ne znam ni ja šta. Obzirom da sam imao gomilu pokušaja ranije sa drugim kanalima da dođem do te cifre, nekako mislim da sam mentalno, kako da kažem, strateški daleko bliži ka cifri od 1000 subscribera nego ikad, zato što ovog puta imam neki cilj, imam neki, da kažeš, plan koji sadržaj želim da izbacujem na ovom kanalu, koju publiku jurim i tako dalje i tako dalje. Mislim, prvenstveno foto i video publika, pa onda fitness, zdrava hrana i tako dalje i tako dalje, i na kraju onda ono neke random teme. Ali eto, sa tim na umu mislim da sam mnogo bliži nego ranije. Znam šta da očekujem. I kao generalno ne gledam više ono astronomske brojke i ne deprimiram se time što ja možda imam, ne znam, toliko i toliko pregleda umjesto toliko i toliko, i kao, a ja sam se ovoliko trudio za ovaj klip, a on je prošao ovako. Jednostavno, to mi je odličan pokazatelj da vidim šta publika želi da vidi, šta ne želi da vidi. I ja, mislim, generalno time se vodim. Tako da ono, eto, od marta planiram da se pošteno posvetim ovom YouTube kanalu i onako da izbacujem redovnije sadržaj, da izbacujem smisleniji sadržaj, da jednostavno
izbacim sadržaj koji publika želi da vidi. Pa ćemo videti. Nadam se ono da ću uspeti da ostvarim taj cilj. I ono, jednostavno, ovo ja mislim da je prva godina gde stvarno želim da budem uporan sa ovim YouTube-om, da budem što je redovniji mogući, iako to u februaru neće biti izvodljivo, to odmah da vam kažem, zato što mi je ono, februar uvek pakao mesec, em zbog firme, em zbog fakulteta, jer mi je tad ispitni rok, ali kažem, od marta, I got it. I fucking got it. Nadam se da ste uživali, nadam se da ćete i vi uspjeti u nekim vašim ciljevima u ovoj godini i nadam se ono da ćete imati te neke mini uspehe u ovoj 2021. Ne ponovila se 2020. Mi se vidimo u sljedećem klipu, a do tada, kao i uvek, uzdravlje!